Bio sam kod Milenka. Ja? A svratio Kako sam... si to? Pa gle, nakon 9 godina, prolazio sam tamo kvartom i jebi ga, šta ja znam, Ajde da vidim i... Je ti mu javio prvo ili kako si išao sam ga iznenaditi. Kada sam ostao bez posla u Hrvatskoj, poželio sam potražiti svoju budućnost negdje van Hrvatske. Posao nisam našao, ali pronašao sam svog oca. Čekaj se malo, u Amsterdamu Holanđani, koji su Holanđani, ja nisam Holanđan. Jesi Holanđan se zato što se... imam ja pasoš, nema sve to u redu, ide, mar ja sam za njih alohtone. Ti napišeš na Face ja sam umro. Pa... Ili nekome kažeš pa onda taj neko zovde nas pa kaže čača ti je umro jebote. I koga ću, Branka imam u Amsterdamu, jer ne poznam ti susjede, Branko ti je došao i pitao je, ja sam ga poslao, a ti misliš da je on došao radi čega, radi stvari, radi tvog laptopa, nemoj me zajebavati. Za Milenka i familiju 16.2.2005. i potpis njen. I kad sam je došao posjetit, u kući je bila posjeti žena od ministra prezidenta Koka. Poklonio je sliku. Rekao sam da vam dadem cvijeće, osušće se, a ovu sam ja naslikao vazu sa cvijećem. A ona kaže, Rita, daj mi knjigu, moju novu, da potpišem za Milenka. Eto, to je sjećanje. Nema je. Ajmo. Došli su neki ljudi koji znaju oca i lapili su mog brata i moj brat je šačom je za Austriju. Danko? Ma čuješ? Volim te puno. Boga, Volim te puno. i ja tebe. Koliko se nismo dugo vidjeli? Pa ja sam bio malen, što sam ja bio, 5 godina. Danko, više od 60 godina. Pa ja sam 75 godina. Ja sam 70 godina. Ja sam 74. Ja sam 75. 75. Znaš koliko? Volim te puno. Živim samo ovaj tren. Je li ti isto živiš ovaj tren? Što je bilo, hoće se to ponoviti? Neće, nikad se neće. Mi ćemo to samo ponoviti u priči, ko u ovom filmu. Nemoj plakati. To se neće ponoviti. A šta će sutra biti, ne znam. Možda bude 3. svjetski rat, znaš i to. Ali ja sam pozitivan, ovdje sam negativan, a ovdje sam pozitivan. Niti možeš njega ni promijeniti, ništa, nego gledati Pustit ga nekaj, da. Gle, pustiti i... Gle, napravio sam, ja se nadam da će se sjeti ovog dijela života i to je to. Ja. Gle, samo bude njemu zahvalan zato što ti dao život i to je dovoljno. Može li jedan susret posložiti kockice koje se nisu posložile u 70 godina? I može li jedna prašina u vitrini pokriti sve te uspomene?